Gospodine Toliću, moram na početku da iskažem neki svoj utisak, a to je da u ovom dosadašnjem periodu to narod i vidi u svim nekim akcijama, razgovorima koje smo imali sa vama, uvek je sve ono što ste obećali završeno, pa ću eto sad koristim priliku, s obzirom da je tema slobodnije malo, da vam se zahvalim i za školu mladosti i za mnoge druge stvari koje ste reagovali i uradili, a koje niste morali u tom trenutku da uradite, jer su to ljudi tako predložili. Pa jesti, ja u tome vidim samo nešto dobro, dakle, ta komunikacija sa građanima je vrlo dobra i potrebna, posebno za ovaj posao koji mi radimo. Ja sam više puta govorio da smo mi na jednom zajedničkom poslu i što je bolja naša saradnja, bolji će biti rezultati tog posla. Mi smo obećavali uvek ono što i možemo da ostvarimo, ono što se ne može, jasno smo rekli ljudi, odložit ćemo za neku narednu godinu, tako da ja eto mogu samo da kažem da sam zadovoljan tom saradnjom i da veliki broj ljudi ima tu dobru nameru da sarađuje. Ima, postoji jedna grupa na tim mrežama koje i o nama piše neke gluposti, kao što piše o svima, dakle, dokona grupa ljudi koji ne znaju šta će sa svojim životima, pa eto vidim neke komentare koji su, ajde da kažem, zluradi, da ne upotrebim neku drugu reč, ali nema veze, dakle, veliki broj ljudi i tekako dobro sarađa sa nama, mi se trudimo da im na svaki mogući način pomognemo, da poboljšamo njihovo okruženje, njihov način života, i to i radimo, evo i ova akcija je upravo tako osmišljena. Ono što mi zamišljamo kao značajnim, to je da budemo neka spona, neka veza između naroda, naših građana i u konkretnom slučaju komunalca, tako da prosleđujemo ili objavljujemo ono što se proceni da je suvislo, da je korisno za građane, i to sam želeo da potenciram. Vi ste uvek bili na pravom mestu i ljudi su bili prijatno iznenađeni. Ugledaj komunalac ponovo uradio. Pa dobro, lepo, a ja u stvari želim da... Dakle, naša misija je u tome da spojimo dve strane. Tako i hvala vam na tome. Građani komuniciraju direktno i sa nama. Normalno imamo i tu PR službu, koja, call center, u stvari kako se mi to zove, koja stalno ima komunikaciju sa građanami svakog dana. Dobijamo i mailove i pozive telefonom i raznorazne predloge. I trudimo se da na najbolji mogući način tomu odgovorimo, kada smo u mogućnosti i kada možemo da nešto radimo normalno, da to i uradimo, tako da to samo pohvala i za vas i za građane.